Dobar dan. Ovo je prva emisija 15. jubilarne televizijske sezone emisije Balkanskom ulicom. Počinjem je sa lepom vešću iz Skupštine grada Beograda. Balkanska ulica će opet postati ulica starih zanata, a uskoro će na početku Balkanske biti podignut spomenik Došljaku. A jedan od tih Došljaka koji je svojom inteligencijom, svojim radom, talentom, svojim načinom života učinio Beograd lepšim, bio mi je gost pre 15 godina, sećam se da je padao sneg, danas sneg ne pada, a ovde u studiju 10 RTS-a veliko ime istorije duha Beograda, gospodin Matija Bećković. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našao. Ćemo da vidimo jedan snimak od pre 15 godina. Ajmo. Ja sada izdvajam rečenicu Ive Andrića, koji je kazao nešto nekom prilikom kad ga je neko prigonio na nešto što nije voleo. On je kazao, to neću. Ali Tomasu Manu ja bih nosio kofer uz Balkansku ulicu. To znači, Tomas Mann stiže na željezničku stanicu sa koferom, čeka ga Ivo Andrić i onda njegov veliki kofer nosi i vuče uz tu strmu, usku i visoku ulicu ka Terazijama. Eto, to je moja asocijacija. E, gospodine Bećkoviću, kome biste vi nosili kofer uz Balkansku ulicu? Pa, i Andriću i Tomasu Manu. Ko bi smeo vaš da ponese? Pa sa tim koferima tu je već malo teže. Recite mi, pre 15 godina, sećam se kao što pokazuje snimak da je padao sneg. Znam da sam imala veliku tremu pred taj intervju. Znam da mi je moja ćerka imala tek godinu dana. I znam da se od tada do danas u mom životu promenilo gotovo sve. Šta se u vašem životu promenilo za ovih 15 godina? Pa ja sam 15 godina mlađi. Mlađi ste, dobro. Ja nisam. Jeste. Dobro. I kako je to biti baš dosta mlađi? Pa, što kaže, pokušajte milina je. Šta ste rekli, pokušajte milina je? Da. Jedna od čuvenih rečenica vaših, koju sam ja citirala milion puta za ovih 15 godina, glasi: svi đaci se posle škole vraćaju kući, samo Crnogorci ne, kad dođu u Balkanskom sa železničkom u Beograd. Da li ste vi ikada poželeli da se vratite kući? Ne, ja sam uvek želeo da dođem u Beograd i da tu ostanem. I ta želja mi se ispunila. Vi ste taj đak. Ja sam taj đak i kad su mi pleli one džempere, jer su nas dugo držali u džemperima, onda mi je uvek majka govorila, on bi ti valjao za Beograd. Aha. Danas izgledate u ovoj emisiji kao sapista. Kao da snimam nekog manekena iz Rima. Kao za Balkansku ulicu. A nekulturno ako ja vama sad, akademiku i čuvenom pesniku, kažem, gospodine Bećkoviću, vi ste i dalje vrhunski dasa. Je to nekulturno? Pa što kaže, bolje da ste mi to rekli na samo. Dobro. Recite mi, sećam se da sam tada shvatila da ste vi i Duško Radović rođeni istog dana, 29. novembra, i znam da sam vas pitala, pošto ste bili i drugari, da li ste nekad slavili zajedno onako kafanski žurka taj rođendan, no sam zaboravila šta ste mi rekli. Uvek. Uvek? Uvek smo slavili taj dan zajedno, čak i porodično. Ali ne samo Duško Radović i ja, nego je čitao jedan niz pesnika rođen u to isto vreme. Ali da ne zaboravim, da mi je bilo zanimljivo kad sam u kalendaru video da je na taj dan umro prota Matija Nenadović. Nenadović. I ovde su se bili skupili sve u jedan dan razlike. Mija Pavlović, Ljuba Simović, Mladen Srbinović. Sve su to bili strelci rođeni 29. 8. 1.
pa smo to zajedno i slavili. A 29. novembar je sveti apostol Matej, koga je 29. novembar bio zaklonio. Meni je to i dalje dan Republike. Pa, kad nema Republike, može da bude. Može. Kada idete Beogradom, vi ste rođeni nešto pre mene i drago mi je što ste jedan od retkih preostalih sagovornika koji je stariji od mene. U poslednje vreme sve mi dolaze mlađi i mlađi, ali vi rekao ste i vi ste mlađi od mene. Ali kada šetate Knez Mihajlovom ili Beogradom ili tom Balkanskom i vidite ove baš mlade, ih nekad posmatrate, pomislite kako hrle kroz vreme, imate želju ponekad nešto da im kažete? Pa ne bih hteo da im kažem da će to kratko trajati i da ne iskoriste taj trenutak. A možda im treba reći na vreme? Reće im se samo. Mislim da je tako pametnije. Jeste. Tada ste mi rekli da vam je omiljena pesma Ječam žnjela. Jeste. Ili i dalje volite tu pesmu? Divno, da. A što je volite? Pa, što kaže, dugo sam je pevao, pa sam je zavoleo. Kako pevate? Lepo pevate? Pa, nikome ne može da ubedi da... Suprotno. Ja sam pozvala jednu prelepu devojku iz Kragujevca, koja je udata za jednog prelepog Užičanina i imaju ćerku koja je Beograđanka. I ona sigurno zna da peva tu pesmu i to mnogo dobro zna da je peva. Ječam žnjela, kosovka devojka. Ječam žnjela, majčice kosovka devojka. Ječam žnjela, majčice ječmu govori. Ječam žito, seme plemenito. Ječam žito, majčice, seme plemenito. Ječam žito, majčice, seme plemenito. I to imamo mi još kafanskih želja. Bravo. U ovom studiju imamo
balkon, pa će nam pevati sa ovog balkona. Da li ste vi ikada kao Romeo to ispod balkona i prozora? Ja sam samo, ne znam da li je to politički korektno sada, ali ta pesma ima i nastavak. A najbolje konji srpske vojske, kad se vojska na Kosovu vrati i projezdi do Gazimestana i dojezdi do Svetih Dečana. Lepo, lepo. Ste bili nekada ispod nekih balkona i prozora i pevali, govorili stihova ili bar dozivali? Kako da ne? Jeste. Kako da ne? Mnogo vaših zvaničnih biografija. Ja ne volim biografije. Tako su mi suve i sterilne. Pa jedna od vaših, kao da niste pesnik, ovako piše. Osnovnu školu završi u selu Veljo Duboko, niže razrede gimnazije u Kolašinu i Slavonskom Brodu, a višu gimnaziju sa maturom u Valjevu. Otac Matin Vuk Bećković je bio oficir Vojske Kraljevine Jugoslavije. 1944. godine pridružuje se Četnicima i iste godine gine u Sloveniji. Školske 58-59. godine upisao sam na Filološki fakultet u Beogradu, na Grupu za jugoslovensku i opštu književnost i tako. Zvuči lako, kao da je proletelo. Kao prosto. Kao prosto. Šta nije bilo lako i prosto? Šta je bilo najteže? Pa, ja sam rođen u Senti. I kad već to pričamo, kad sam pre jedno tri decenije bio u Clevelandu, tamo sam sreo Jelu Đurović iz Kanjiže, koja mi je rekla, kad je Milan Stojadinović 1937. godine držao Veliki narodni zbor u Subotici, najelegantnija devojka na tom zboru bila je Zorka Taušan. Ta devojka se udala za mog oca, koji je bio oficir u Senčanskom garnizonu i rodila me na Svetoga Mateja. Ali 1941. godine, kad se zaratilo, otac je sa ženom i sinom otišao na svoju očevinu u Kamena Rovca, u selo Velje Duboko, u Crnoj Gori. Ali mi smo tamo poneli i Sentu, i Kanjižu, i Suboticu, i Majčin Šešir. I, kako je ova Jela rekla, imala je teget cipele, teget šešir, teget rukavice i tegetašnu. Sve je to stiglo. To je sve stiglo u Velje Duboko, zajedno s mojim kolicima, zajedno sa mojim somotodelcem, zajedno sa mlinom za meso, zajedno sa rendem, sa prezlom, sa onim odlama za kolače. I sve su to bili simboli neke druge sredine i kulture. Više to nisu bili neki kućni predmeti, nego više eksponati jednog izgubljenog raja koji je ostao u Vojvodini. A li ikada više vaša majka stavila taj šešir i obukla te rukavice? Jeste, volela je da nosi šešire i kada je već bila u godinama, onda je moj brat rekao kako je hteo da joj kupi šešir, ali ona je već, što kaže, poodmakla i šta će joj šešir? A ona je kazala neka ga on kupi, a moja je stvar šta će mi i da li ću ga nositi. Hoću da kažem, ja sam fizički bio u Rovcima, bio sam tamo, ali i duhovno sam bio u svom rodnom mestu. Uvek u svom rodnom delu. Nisam ništa znao. Bio sam zaboravio taj grad, ali sam imao dokaz da sam ja gradsko dete. Pa su me moji vršnjaci pitali da im grad opisujem, a ja nisam to priznavao da sam zaboravio ni prijavljivao, nego sam pokušao da izmišljam.
I možda je to bio početak. Početak pesništva. Posla kojim se ja i sada bavim. Imao sam jedini krštenicu i imao sam na ruci pisanice, bio sam pelcovan. A pošto su ona deca... Pisanice? Jeste. I pošto smo mi tamo, dečaci, vršnjaci, bili većinom goli, oni su zagledali te moje pisanice, raspitivali se šta je to, a ja sam se njima ponosio kao epoletama. Ovako dalje piše u zvaničnoj biografiji. Njegova supruga se zvala Vera Pavladojska, njoj je posvetio jedno od njegovih najpoznatijih pesama koje kasnije izvodio Arsen Dedić. I sa njom ima ćerke, Ljudmilu i Olju. Da nema ove rečenice u zvaničnoj biografiji, čega ne bi bilo u vašem životu? Šta ne biste osetili? Šta ne biste znali, imali? Pa ne bi bilo mene. Ne bi bilo. Bilo bi neke druge. Potpuno drugačije. Da. A recite mi, u prošle emisije sam mnogo vas pitala i o ljubavi i veri. Neću sad da ponavljam, ali želim da vidimo jedan snimak. Pričali ste mi o svadbi. Jeste vi i Vera pravili svadbu? Jeste se bili skockali za svadbe? Jeste pravili? Nešto najskromnije. Stvarno? Nešto najskromnije, to je bilo... Ručali smo u srpskoj kafani. Ovde u... Jeste. Lola Ribera. Jeste. I ko je bio tu? Pa, bili su naši kumovi. To je bila Bojana Rajičković, supruga Stevana Rajičkovića i Brano Šćepanović, pisac. A Ljudmila? I bile su i Ljudmila i Olja. One su isto bile prisutne. Bile su prisutne s obzirom da je to bilo u februaru, a one su se rodile 1. maja. Mi smo se tako dodvoravali poretku da sam ja rođen 29. novembra, a one 1. maja. To je naravno šal... Da li ste se ikada dodvoravali poretku? Pa, prosto nije mi ni poredak dao. Ne znam šta bi bilo da je ikada pokušao nešto tako. Nego smo nekako vrlo rano podelili uloge. I nekako je i meni i njima bilo potaman. A da vas pitam, kada sam pripremila ovaj intervju u Radio Beogradu i videla mnogo ovih tekstova u kancelariji, mnogo, mnogo isečaka iz novina, mnogo te politike, jesu vas stalno vukli da nešto kažete na temu sistema, politike, nacije i tako dalje, ili vi prosto tako osjećate potrebu? Pa, politika odredila moj život. Jeste. Život moje porodice. I ja sam u ratu rastao, posle rata pošao u školu. Srećom da u Kolašinu nije bilo gimnazije. Tako da sam ja otišao prvo u Slavonski Brod, a onda u Valjevo. Nije dobro što sad u svakom selu ima univerzitet, tako da čovjek može da ne mrdajući iz svog sela postane doktor nauka. I da nikdje nije mrdnuo, ali recimo u mojoj mladosti Beograd se belio među gradovima kao beli anđeo među anđelima. I svi su Srbi Beograđani, a svi ljudi dobre volje su starosedeoci Beograda. Bez obzira da li žive u Beogradu, svi u Beograd gledaju i svi sanjaju i, kako bi rekao Crnjanski, ti međutim stojiš kao labud beli. E, znate da nema klupe. I kad mi slove dušu i ruku i nogu, znam da tebe ne mogu, ne mogu. Neki dan sam u novinama, znate i vi taj snimak gde Milo Crnjanski sedi na klupi na Kalemegdanu i recituje Lame nad Beogradom. Sklonili klupu, nema klupe. Nema klupe, nemoj gde više zaljubljeni da se ljube. To smo možda već nekoliko puta govorili, da u naše vreme kad postoje u svakoj kući kamere, vi imate dva snimka Crnjanskog, a jedan snimak imate Andrića kad ide kroz Pionirski park i imate srećom onaj iz Štoholma. Inače,
tu, valjda je svako mislio da će biti vremena i da će oni na tenane moći da to slikaju. Recimo, Desanka koja se toliko puta pojavljivala, slikala, onda su opet to brisali za neke druge potrebe. A u vreme kad je u Srbiji postojao samo jedan fotoaparat, to je bio Anastas Jovanović. On, šta je god slikao, slikao je neku veliku ličnost. Kad je god škljocnuo, obekovečio je nekog značajnog, bez čijeg aparata i snimka ne bismo znali kako je izgledao Njegoš, kako je izgledao... Ali ko je danas značajan? A danas, što kaže, ima... Nekad je bilo ovako, kad neko propadne, kaže, može da se slika. A sada je ipak... Ipak je... Malo vas pitaju, možemo da se slikamo. To se promenilo. Jeste na društvenim mrežama, imate Facebook i to? Ne imam, ali su drugi na moje ime, čujem, otvorili 11. A ste slikali neka selfie sa nekim prijateljima ili... A što kaže, to je zamenilo opet one automate za slikanje. Gde sam se ja slikao sa nekim ljudima koje niko drugi nije smeo da slika, sem taj automat. Aha. Ne znam da li ćete se setiti ko je taj bio. Ne, ne, ko? To je bio Milovan Đilas. A da vas pitam, imate običaj kad nekog upoznajete da ga pitate odakle si? Recimo, ja malo pre najavljam Jelenu Tomašević, ja kažem iz Kragujevca. I ja privatno imam običaj da pitam, a odakle si ti? Jer pitate ljude, ma važno odakle je ko? Pa, što kaže... Ne znam kako to da su Beograđani neki drugi ljudi, a ne oni koji žive u Beogradu. Tako da ste vi sada negde proveli pola godine ili rodili se pa otišli i preste iz tog mesta, nego iz onog grada u kome ste proveli svoj život i koji vam je u stvari sve dao. Jer je Beograd jedan... Veliki kosmopolitski grad, možda je to preterano reći, ali recimo meni mnogo liči na Pariz i liči mi na Njujork. A potom je što... Kako vam Beograd liči na Njujork? Kad stojite na nekom mestu, niko ne dolazi da kaže to je moje mesto, skloni se. A mislim da je takav i Beograd. Da se tu svako osjeća kako stigne i tu stane, da je tu oduvek. I kako se uz tu Balkansku ulicu popne... On već zna na njenom vrhu da su Terazije i da počinje Beograd. Ko vas najčešće pita u poslednje vreme gde si krenuo, gde si kad se vraćaš? Dozvoljavate ta pitanja? Mene već to znaju, ali ima ono što kaže neko je pitao nekoga kako si, a on je kazao nemoj mi tu politiku. Mojim kolegama u listu Nedeljnik, pa je bio jedan divan intervju duhovit i onda ste rekli, nervira me što ima manjak enzima i fermenata da lako svarim sve što se dešava. Šta sad, šta ovih dana teško varite, ne možete nešto? Nekako sam oguglao. Oguglali? Da. Više volim, neko mi je skoro napisao povodom nekog lepog povoda neku čestitku, pa je rekao, citirao je, mislim, Kjerkegora, da se lako nekako solidarisati s nekim u nevolji, ali je malo teže biti s njim i solidarisati se s njim i njegovim uspehom. Tačno. I to jeste, ja mislim, tipično za Srbiju, da smo svi tu kada treba otići nekome neka žalost da se izrazi, a kada treba nekome da kažemo bravo, uspeo si, nema baš mnogo. A zato što su svi kandidati za te... Aha, dobro. U tom intervju ste rekli i pitali su vas moje kolege iz Nedeljnika najveće kajanje. Rekli ste što sam dizao ruku samo kad sam znao. Da. Jer je to, ne znam da li to ima svuda, ali sećam se tih napomena profesorskih. Neka ne diže ruku ko ne zna. Sa kim ste najviše noći proveli u kafani?
Pa cela mladost je bila, znate, onda su pesnici bili glavni po kafanama. Bile su te kafane kao što je recimo Prešernova klet u Beogradu, gde kogod je stizao u septembru u Beograd, a pisao pesme, on je išao tamo da vidi te, što kaže već, čuvene pesnike. Tako da, posle je i klub književnika bio isto mesto gde su dolazili pisci. Sada tu ima svega sem pisaca. Jeste. Kako vam je bio, onako, dvojica, trojka, sad kad biste mogli sve da vratite i da idemo u klub književnika, koju četvoricu, petoricu biste pozvali, znali biste da bi vam bilo predivno do zore? Pa ovo su najdivniji drugovi moji. Kasnije bili su Duško Radović i Steva Ričković. A u onoj mladosti su bili Branko Miljković, Brana Petrović, recimo. I oni su bili pravi ljudi za kafanu. Ili, recimo, Mihić. On je bio isto tako veliki majstor. I to je bila katedra koju je on držao po raznim bifejima. Jesu vas supruge zvale? Nije bilo mobilnog telefona da vas pitaju gde su kad se vraćate kući? Jesu vas zvali na onaj fiksni koji je stajao na šanku? Znali su gde nas mogu naći. Aha. Da. Nismo išli u neke druge kafane. Niste. Da. Niste šaljali. Dobro. Imamo, moja koleginica Nevena Mladenović ima za vas jednu gošću iznenađenja. Gore je. Dobar dan. Dobar dan. Je Ljilja zvala da pita gde ste vi, moma? Ja sam rekla da će biti pravo iznenađenje. Da, je zvala nekada. Tako je ispalo divno da ja nisam spomenuo momu koga sam trebao da pomenem odmah, a kao da sam znao da je tu Ljilja. Eto, niste mi odgovorili da li je Ljilja nekada zvala momu ili vas da vas pitate, da pita gde ste? I kad se vraćate? Obično je ona tu i bila. A tu je i bila. Ne mene izvoli. Kada je gospodin Matija Bećković pre 10 godina bio gost emisije Balkanskom ulicom, u šali je rekao da je Moma Kapor, iako je rođen 2 godine pre njega, kada se Matija rodio, već bio starac. Jel ste znali vi za tu pošalicu? Jesam, a moram stvarno kažem da su Matija i Moma dugogodišnji prijatelji. Mislim da to prijateljstvo bilo duže od 40 godina, ali pravo prijateljstvo. S obzirom da su ih dele te 2 godine, a Moma je već bio starac, onda je to prijateljstvo i krunisano kumstvom. Tako da je Matija sada i postao posle mnogo godina prijateljstva kum momin na našem crkvenom venčanju. I to je bilo jedno najlepše venčanje zaista na momin 70. rođendan i bio je Uskrs. I venčanje je bilo u Dobrunu. I onda smo celu noć posle venčanja proveli kod Emira i Maje u Drvengradu lumpujući. Je li tako, Matija? Kumovi. Dobro, divota. Koje su još anegdote koje su se pretpričavale u vašim krugovima? U Lozani, gde je on bio sa svojom suprugom Verom, ja sam bila na operaciji, pa sam bila u bolnici, a Moma je bio u Lozani i bio je kod njih kući. I onda, da se nekako oduži, on je pitao Veru šta bi volila da on spremi, pošto je Moma volila da kuva. I ona je rekla, ona tvoja krilca. I Matija i Moma su otišli da kupe krilca, da naprave ta čuvena krilca po njegovom receptu. I s obzirom da su znali francuski iz škole, jedan i drugi, onda su ušli u samoposlugu i u delu gde se kupuje meso. Moma je rekao kao avez-vous le pull? Kao, imate li kokošku? Kao, kaže, oui, monsieur. Kao, da. A pošto ne znam kako se kaže u krila, onda je Moma počeo da maše avez-vous. A Mati je rekao, smanji, dobit ćeš krila od kondora. Eto, jer sam dobro na ispričala. Sve tačno. Jesi, jesi. On je
Znali smo nekoliko tih reči, ali nismo znali ptice, les oiseaux. Pa sad još u ovom raširi ruke. Pa onda, divna priča. Sećaš se one, pulle, pulle. Ljiljo, beskreno hvala. Vidimo se uskoro kada budemo pravili emisiju posvećenu velikom Beograđanom Momi Kaporu. Hvala Nevena. Sa što bi ja sad vas pitala, ali tu je Jelena Tomašević i ja kada slušam njene balade, baš njene, ja uvek imam neke dileme i uvek plačem. Jelo, daj minutić, neka tvoja balada, malo da uđem u emotivni deo intervjua. Jel može? A kapela? Na sve strane sveta se otisni, u čepu s tišinom me potisni. I pusti da druga te voli ko ja, neka što nema ni zemlje ni korena. Tiho, tiho, da te ne čuje i Tomašević, Bosičić. Kako peva, Matija? Pa ne znam da li lepše peva ili izgleda. Ja. Kome vi kažete ime moje? Jel kažete nekom? Pa sad, što kaže, nije to neka od mojih uzrečica. A šta govorite? Kad je neko to vaš? Pa ga volite, pa je. Pa on lepo što je tvoj. Pa dugačka je to ređalica. Ajde, nešto mi recite, nešto mi recite. Ređalica neka ima, ko zna šta. Ne znam šta bih rekao. Govore akademici neke tako proste reči kao mi obični, ljubavi, dušo, sunce. Da, lepoto, pilar. Lepoto. Lepoto? Da. Dobro. Lepoto, da. Dobro. Možda bi bila to reč. Naredne nedelje nastavljamo razgovor o Đokoviću, trenucima tuge, kafanskim noćima i budućnosti kada ćemo se opet sresti na vrhu ili dnu Balkanske ulice. Vidimo se i naredne nedelje u 12 časova i 30 minuta. Prijetan dan.